Vanja, pozdrav tebi, Dežana Kupi televizije Pirot i naravno našim gledalcima, kao što ste već rekla u najvim, naša ekipa je i ovog jutra mobilna. Pored gosti u studiju imamo i eto gosta sa terena, to je doktorka Marina Manić, port parol doma zdravlja, specijalista opšte medicine, doktorka iz ambulante u Tijebari. Mi smo malo pre bili u Čekonici, zaista ima puno pacijenata. Najpre, dobro jutro naše doktorki. Dobro jutro vidimo, imaju dosta pacijenata, ovo vreme utiče zaista da se da neki način poveća broj pacijenata, kakva je situacija danas? Pa, uglavnom, kao i svaki dan, evo, pacijenti koji dolaze za hroničnu terapiju, pacijenti koji dolaze zbog zakazivanja i oni koji se žale na glavobolje, vrtoglavice, na gušenje, na bolove u zglobovima, a sve zbog ovog vremena. Koliko lekara je, da kažemo, u ovoj ambulante, inače i u ambulanti i u pazaru, u toku prepodneva? E, pa ovako, u našoj ambulanti četvoro u prvoj smeni, mislim da je u ambulanti u pazaru pet ili šest u prvoj smeni i vidite, znači, radi sistem zakazivanja, pacijenti zovu preko call centra, imaju sad mogućnosti preko mobilne vreže da zakazuju, tako da, a akutni i hitni, znači, dolaze bez zakazivanja. Kako funkcioniš institucija i zabrani lekar? Pa to je, upravo sam i rekla. Znači, svaki pacijent ima svog izabranog lekara koji, ako zakazuje za kontrolu i hroničnu terapiju, ima mogućnost da zakaže preko call centra ili da zakaže preko mobilne telefonije, porukom, a to od skora. A što se tiče akutnih, oni koji se razbole, znači tog trenutka, ili neki koji su hitni, dolaze bez zakazivanja na šalter i bez obzira da li njegov lekar radi de o... Uh... prvoj ili drugoj smeni, znači, bit će prosleđeni. Da malo sad približimo situaciju u pacijentima, odnosno našim gledalcima. Juče je, recimo, bilo u toku dana 30 stepeni, danas je u to sjedna i oko 17 stepeni, ove nagle promene, koji su simptomi i šta se posebno žale? Pa uglavnom se žale na glavobolje, na vrtoglavice, na skok ili pad pritiska. Imali smo i pacijente koji su nam dolazili zbog sunčanice, pretirane izloženosti suncu, takođe poveće ni broj pacijenata koji nam dolaze sa ujedima krpelja naročito kad padne kiša tako da ujedi insekata, jer dosta se radi na njevama, eto to je uglavnom nešto što je vezano i karakteristično za ovaj period. I samo još nešto, vi ste šefica i preventivnog centra Doma zdravlja, da najavimo neke aktivnosti preventivnog centra ovih dana? Tako, je ka, po kalendaru zdravlja, 9. juna je nacionalni dan borbe protiv moždanog udara, mi ćemo to da obeležimo akcijom, tako da eto, naši lekari po selima držat će u toku ove i naredne nedelje predavanja. Biće predavanje u preventivnom centru u okviru škole za kardiovaskulone bolesti i biće tu i akcija sa merenjem krnog pritiska i određivanjem nivoa šećera koju ćemo kasnije da najavimo. Ali znači uglavnom svi kalendar je u stvari datum i po kalendaru zdravlja preventivni centar obeležava, takođe u okviru preventivnog centra radi škola za kardiovaskularne bolesti, za obstruktivne bolesti pluće i za asmu, za trudnice, u okviru savjetovališta za diabet rade naši izabrani lekari po rasporedu i uglavnom tu se drže i predavanja za pacijenta. I na kraju sam još jedno pitanje, koliko pacijenti vaši kad dođu ovde u ordinaciju poštuju savete lekara? Pa moram da priznam, zahvaljujući vama, zahvaljujući aktivnosti preventivnog centra, akcijama na trgu, u preventivnom centru, sve sto prevenciji raste, tako da je sve više naših pacijenata koji dolaze ne samo kad su bolesni, nego da iskontrolišu svoje zdravlje, znači u preventivne svrhe i sve više od naših pacijenata, naših sugrađana koje dolaze na predavanje, gde u stvari govorimo o zdravom stilu i načinu života, a sve u prevenciji. I hroničnih nezaraznih bolesti. Doktorka, imamo zaista lepu saradnju i sa vama i sa domom zdravlja i sa i sa preventivnim centrom. Na kraju mesto naše odjeve, šta bi danas bio savet vašim pacijentima? Pa evo. Zdravo se hranite, jedite što više voća i povrća, manje masnoća, prošetajte bar bar 30 minuta danas. De, vreme za šetanje je divno i prošetajte ga na keju u prirodi pazite se u jeda insekata, u jeda krpelja, znači zaštita, ponesite sa sobom flašicu vode i eto, uživajte i sa što manje stresa provedite dan. Hvala lepo. Vanja, evo, zaista smo na ne, na lep način odjavili ovo uključenje, zato je dala savete, a ja i kolega Den, Den Denković sad krećemo na novi teren da snimimo neke, kako mi to kažemo, pokrivalice u tijabari i da malo prošetamo, a sve u cilju zavlja, a to preporučujem i dežanoj ekipi Televiziji Pirota.